Dobar dan. Dobrodošli u još jedan Mr. Smile podcast. Moje zadovoljstvo je što je sa nama Dušan Srdić, master psiholog, trener NLP-a i praktične psihologije. Tako je. Dobrodošao i zadovoljstvo mi je stvarno da popričam sa tobom, da čujemo neke praktične savete. Ovo mi se dopada, praktična psihologija, zato što je ona dosta apstraktna ljudima i nekako me zanima kako to praktično mogu da primenim neke alate, neke metode, da poboljšam sebi dan, da se raspoložim, da pogledam možda stvari sa neke lepše strane. Pa me zanima samo to, eto, ako možemo da krenemo od toga o praktičnoj psihologiji i primjeni. Viš, to je interesantna zapravo priča, zato što nekada ljudi, da bi se uraspoložili, se fokusiraju na pozitivne stvari. I to je okej, to radi u nekom procentu slučajeva, ali ono što ljudi ne znaju, ili često nekako smetnu sa uma, je da mi uvek imamo dve strane. Uvijek imamo i pozitivno i negativno. Uvijek i verujemo i sumnjamo u isto vrijeme. I hoćemo i nećemo. I to se u psihologiji zove ambivalencija. To je ono kada nas neko pozove da izađemo u grad ili da se vidimo, pa mi kažemo, jao, ide mi se i ne ide mi se u isto vrijeme. E tako smo svi mi na neki način ambivalentni prema svemu što nam je važno. I ljudi misle da to nije normalno. A zapravo nije normalno samo da smo pozitivni ili samo da smo negativni. E sad, zašto je to važno? Važno je zato što ta dualnost, polarnost, i pozitivna i negativna, postoji u svakom čovjeku. I onda ako se fokusiramo na jednu stranu, pitanje je šta se dešava sa ovom drugom stranom. Tu se sećam jedne priče, anegdote u stvari, kako sam upoznao svoju suprugu sadašnju. Upoznali smo se u Novom Sadu bili i već smo neko vreme onako se zabavljali i ona je mene pozvala jednog dana na večeru kod nje. I ona će, kaže, da spremi neku pastu ili nešto tog tipa. A ja kao da donesem vino. E sad ja volim vina i odabrao sam neko lijepo crveno vino. Došao sam tako kod nje, ona je sve to namestila, spremila, bilo je lijepo, romantično, onako svijeće i to sve. I došlo je vrijeme da se otvori vino, jel tako? I ja kažem, dobro, daj mi samo vadičep da otvorim. A kaže, nema. Ja rekao, kako nemaš vadičep? Pa kaže, nema, nije mi palo na pamet, ni meni palo. Ja kažem, a nema problema. Ja kao veliki muškarac, jel tako, mogu da otvorim flašu vina i bez vadičepa, jel? Šta mi je teško. I prvo sam krenuo nekim nožem da kopam onako. Taj pampur, on je krenuo malo da izlazi, pa išlo, pa nije išlo. Ja sam nekako to trudio se da otvorim. I u jednom trenutku gornju polovinu pampura isečem. Posle nekih pola sata. Trajalo. Trajalo je sa sve to kako traje. Ja sve kao nekako sebi kao muškarac sve više padam. U smislu, blama, ne mogu da otvorim flašu. I ona kaže, ajde da ja odem do komšinice, lepo da uzmem vadičep, to bi za mene bio poraz, pogotovo tako na početku, nekako sam želao da se pokažem kao mačo muškarac. Ja rekao, ma nemoj, veruj mi, mogu ja to da otvorim, pokušao sam još nožem, nije išlo. Ja rekao, daj ti meni viljušku jednu, pa ću ja taj pampur nekako da stisnem, da on upadne unutra, pa šta ima veze, pit ćemo tako vino. I ona je na to pristala, ali vidjela je da ja baš ne vladam situacijom i ode do komšinice. Ja kažem, ok, sada imam 15-20 sekundi ono da napravim pravu stvar i stavim ovako flašu vina između kolena i uzmem onu viljušku i krenem da guram onim drugim krajem i uspem da probijem taj pampur, on upadne dole, ali me vino okupa skroz ovako. Jao, ja gledam ovako, sam sam u vinu, sam sam ovo, brzo uzimam neke salvete da se obrišem, sad će ona da uđe i nekako ja to krećem sve da saniram. I u jednom trenutku osjetim nešto na kosi ovako, ali osjećam tup, tup. Ja ovako pogledam gore, a ono se vino sa plafona cedi dole. I ja reku, Bože mili, šta ću sada radim? Gledam, na drugom je spratu, ima neki oluci tamo, da li da skačem kroz prozor da se spasim blama. Ova već dolazi, čujem je kako otvara vrata i ja, gde ću, šta ću, ugasim svetlo. Rekao, ajde, to mi je nekako bilo najlakše rešenje, kao neće da se vidi. I on ulazi i kaže, wow, čovječe, ti si romantičan, već si napravio atmosferu. I to ja kažem, ma da, naravno. I onda sam na kraju morao da je priznam, pa sam posle i taj stan morao da krećim, jer nije bio njen. I tako bilo je ovako baš zanimljivo. Sve se dobro završilo, tako sada smo dugo već u braku, imamo i troje deca. Ali šta hoću da kažem? Da te fleke od vina koje su bile na plafonu nisu nestale time što sam ja ugasio svetlo. One su se samo maskirale, samo se nisu vidjele. Tako da, to što nešto ne vidimo, ne znači da to nešto ne postoji.
Pa se sad vraćam na onu našu priču sa početka o pozitivnoj ili negativnoj strani. Ako ja ne vidim svoju negativnu stranu, ako je ignorišem, to ne znači da ona ne postoji. A i ako ne postoji, ako je i dalje, ako zapravo postoji, ako je i dalje tu, ona deluje, ali deluje iz mraka. E onda su najčešće najpozitivniji ljudi, ujedno i najnesrećniji, ako kao pozitivu koriste to forsiranje jedne strane. Jer onda ovo iz prikrajka deluje. I onda ljudi sve više moraju da guraju tu svoju tamnu stranu, da se sve više fokusiraju na ovo. Onda dođu do toga da imaju sve, da im je sve super, a da se ipak osjećaju nekako prazno, pa se osjećaju anksiozno, pa imaju sklonost ka depresiji i tako dalje. To je sve zato što ta crna strana deluje. Koja je tu gde jeste? Da, koja je tu i koja je sastavni deo svakog čoveka. Nekad ljudi kažu, ja uopšte nisam negativan, ja samo mislim pozitivan, nikoga ne mrzim, ja nikome ne zavidim, što nije tačno. Ne postoji čovek koji nema te stvari u sebi. Naravno, te stvari ne moraju da budu dominantne ili da, ali 1%, 2%, 5%, svako to mora da ima. I onda za neku pravu pozitivu, ja tako nekako razlikujem te pozitive, pravu od lažne ili pravu od plastične. Ta plastična pozitiva, ajde da se fokusiramo na pozitivno, da zabatalimo ovo negativno. I onda to nekako ljudi ne veruju tome. To su, ajmo, idemo, daš, sve je super, život je lep, posmehno lice, vamo tamo. Ali kad se gleda takav čovek, ljudi kažu, ma ovde nešto neštima, jednostavno ne mogu nekako da se povežu. A za pravu pozitivu je potreban kontakt sa ovom drugom stranom. Da ja imam pozitivnu stranu, imam u isto vreme i negativnu stranu i borim se i negujem ovu pozitivnu, ne gubeći iz vida ovu negativnu, ovu tamnu, je li tako? I onda važno je da razumem tu svoju tamnu stranu i nekako je paradoksalno, ali što je više razumem, sve ću pozitivniji biti. A što se više fokusiram na pozitivnu stranu, veštački, jel tako, to će ova tamna sve više da jača. A ja ću onda sve više morati da je pritiskam i onda to troši jako mnogo energije. Tako da eto, kako to se... Znači, medalja ima dve strane. Ima pozitivnu, ima negativnu. Tako je. Ne smemo da sputavamo ta negativna osjećanja. Trebamo da ih razotkrijemo, trebamo da ih objasnimo sebi. Upravo su tvoji alati mnogima pomogli u svakodnevici, u ovoj brzini, gadgetima, svim sadržajima koji nam kradu naše misli, naše prirodno stanje, kako da kažem. Sve smo manje u prirodi, sve smo manje u razgovoru, živim susretima. Pa me zanimaju tvoje neki generalni savjeti, kako čovjek da sačuva sebe, kako da prosto taj trenutak nam je sadašnji najbitniji, ono što kaže u prošlosti je u prošlosti, budućnost nam tek dolazi, ali ovaj trenutak sad živimo i želimo da ga proživimo nekako najbolje moguće. Je li to, koja je vodilja tu, koji je savjet u toj svakodnevici u trenutku? Da, mislim, i to je onako isto, ima dosta zanimljivih stvari u tom sadašnjem trenutku. Nekim autorima poput Eckharta Tolle ili tako dalje i njihovim radom se popularizovao, da kažem, sadašnji trenutak i život u sadašnjem trenutku. I onda obično tako nešto kada se popularizuje, često se izgubi poenta, smisao od forme. I onda ljudi samo sadašnji trenutak ovako onako. Ali suština je da smo mi trovremenska bića. Da imamo prošlost, da imamo sadašnjost i da imamo budućnost. I ne možemo da eliminišemo nešto od ta tri. Eliminacija bilo čega od ta tri dovodi do nekih problema. Ok, sadašnji trenutak ima neke pozitivne stvari i lepo je biti u sadašnjem trenutku, nekada i nije. Ali ako isključimo prošlost, onda, na primjer, isključujemo školu koju smo prošli. I onda ljudi koji se, opet kažem, nekako veštački i plastično fokusiraju na sadašnji trenutak, imaju tendenciju da često prave iste greške. I onda kažeš, Bože, kako se meni ovo stalno ponavlja, evo ja se trudim da sam u sadašnjem trenutku, pa baš zato što se trudiš da budeš u sadašnjem trenutku, ne učiš ono što se dešavalo u prošlosti. Ne učiš iz toga. Nego, prošlost je važna, prošlost je svašta nešto zapisano. Prošlost u velikoj meri određuje našu sadašnjost. Jel' tako? Pa evo i ova vaša lepa ordinacija, ovo što je sada je zahvaljujući onome što je bila. Nije moglo ovo sad samo da postane, ni od čega. Nego nekada je bila samo ideja. Nekada nije ni bila ideja, pa je ideja nastala, pa je od ideje nastalo nešto. To je sve prošlost ovoga. I sad, ovo je ovako lepo, ali i u ovim zidovima i u svemu ovome je utkano svašta nešto. Svakaka nekakva prošlost. Puno energije. Puno energije, puno različitih osjećanja, ideja, blagosti, mislim, svega živoga tu nekako ima. E sad zamisli da samo kažemo ovo, paf, sadašnji trenutak, aj se fokusiramo na ovo. Pa ta tradicija je nešto što je jako važno.
A sa druge strane, ako se ograničimo na sadašnji trenutak, kažemo, nama je ovde sada dobro, koga briga za budućnost, te ćemo da brinemo o budućnosti. Pa onda ne bismo inovirali ništa. Ne bismo imali nikakve inovacije, ne bismo imali neku viziju za budućnost, jel tako? Tako da sadašnji trenutak jeste važan, ali je podjednako važan kao i prošlost i budućnost. Znaš, tako da, opet, ja uvek zagovaram tu punoću, znači da sve je tu. I postoje trenuci kada je korisno biti u prošlosti, kada je korisno biti u sadašnjosti, kada je korisno biti u budućnosti, da ne budemo samo isključivi. To su kompleksne stvari, jel tako? Yes. I mi smo kompleksna bića, ali me zanima taj osmeh. Koliko je bitan taj osmeh? Ja se vraćam na tu pozitivnu energiju kada nekoga dočekamo sa iskrenim osmehom. Poštujem te, poštuj me, želim ti sve najbolje. Ako krenemo od tih stanovišta, kako komentarišeš tu teoriju da budemo otvoreni, da budemo srdačni, da budemo umereno prijatni koliko kome prija, ali prosto jer to... Jesu to dobri aspekti? Jel nam ti aspekti poboljšavaju naše međuljudske odnose, korelacije i sve to? Šta hoću da poentiram? Znači, to u odnosu recimo na negativnu energiju kada smo neraspoloženi, kada smo neljubazni, kad nam nije dan, prosto nekako kao da hranimo dalje taj sadržaj tog dana, a kada pokušamo da pogledamo stvari iz drugog ugla, da ne budu tako crne, da ne budu tako teške, jer u ovom trenutku su nam teške neke stvari da prevaziđemo, a u sljedećem trenutku nam više nisu tako teške. Pa me zanima neke tvoje preporuke, koji su to alati, kako možemo sebi da pomognemo, da sebi možda nešto oprostimo, da nismo toliko kritični prema sebi, zahtevni u svakom trenutku, a da budemo u nekom svom prirodnom raspoloženju. To je baš dobro, mislim, to je baš važno nekako pitanje. Pada mi na pamet ono kada ljudi krenu na dijetu i onda kažu ne smijem da jedem slatko ili ne smijem da jedem ovo, i čim nešto sebi čovek brani, nekako automatski fokus ide ka tome. Baš ti se to jede. I onda sad više nije ni važno da li ti se to stvarno jede ili ti se ne jede, nego čim ti je zabranjeno, nekako to ti se traži. E isto je i ovako kod ljudi. Ako je čoveku zabranjeno, mislim ne spolja, nekada i jeste spolja, ali uglavnom iznutra, ako je čoveku zabranjeno da se osjeća loše, on nekako teži tome. Hoće to što je zabranjeno i mora da ulaže ogromnu energiju da bi to nekako održao. Tako da, um kao jedna kompleksna celina, on ima različite kutke i uglove. A tako, sad smo mi u ovoj prostoriji i ovde se svašta nešto dešava, ali se ovde ne dešavaju pregledi, recimo, ili se ne dešava, ne znam, nešto drugog tipa. Znači, ova prostorija služi za određenu stvar. E sad, tamo ona druga prostorija gde je ordinacija, ona služi za neku drugu stvar, tamo ne možemo da snimamo, mislim, ili da razgovaramo kao ovde. E tako i u našem umu, postoje različite sobe. E sad, postoji kao u onoj pesmi soba za tugu, postoji soba za radost, za osmeh, za optimizam i tako dalje. Pitanje je u kojoj sobi mi provodimo najviše vremena. I naravno da kad mnogo vremena provodimo u nekoj sobi u kojoj smo nasmejani, optimistični, željni bliskosti, ljubavi, povezanosti sa ljudima, da nam to značajno povećava šanse da ostvarimo takve odnose sa ljudima. Ali da to ne sme da bude obaveza čoveka. Da čovek mora sebi da dozvoli da boravi u nekim drugim sobama. Da se ne osjeća ni manje vredno, ni manje važno, ni manje pozitivno, niti bilo kako ako boravi u nekoj drugoj sobi. Pa kao i ovo ovde, jel tako? Ako bi stalno boravi u ovoj sobi, biznis ne bi mogao da napreduje. Moraš nekada da odeš i tamo. Tako. Ali ako si stalno tamo, ako si stalno operativac i baviš se zubima, ne možeš strateški da razmišljaš. Ne možeš da razvijaš ordinaciju. Znači, moramo da prelazimo iz jedne sobe u drugu, kako u životu, tako i u našem umu. E onda ljudi kad nekako kažemo ova soba je dobra, ona tamo nije, pa neću u nju da zalazim, i onda se ograniče zapravo. Znači, važno je nekada dozvoliti sebi i loš dan i neki težak period koji može da traje par dana, par nedelja, meseci ili godina, ali to je sve za ljude. Tako da nekako na taj način se ja barem u svom radu trudim da skinem pritisak sa ljudi da moraju da budu ovo ili ono. I nekako kada čovek razume, e onda su mu najbolje šanse da zaista bude onako autentično, pozitivno, kaže u ovoj sobi mi najviše prija. Mogu da odem i u onu, i okej ako se nekada nalazim u onoj, ali jednostavno želim da budem u ovoj. Ne zato što moram, nego zato što želim. A možda je lepše u toj sobi, možda su bolji aspekti, možda je svetlost tu bolja. Imamo puno razloga i opravdanja da radimo na razvoju tih
pozitivnih aspekata, da vidimo šta nas usrećuje, šta je to što me raspoloži, koji su to izvori moje sreće, šta je to, znači ta neka samoanaliza, tako? Jel sam ja u pravu? Tako je. Znači, da li je to sport, jel to rekreacija, jer to posao koji volim, koji je izbor, koje su to odluke koje donosim tog dana, šta ću jesti, da li ću pojesti tešku, nezdravu hranu ili ću pojesti zdrave nutrijente i tako dalje, i tako dalje. U vremenu smo i trendu, kako da kažem, gde smo jako usmereni sami na sebe, na svoje ciljeve, na svoje... Jako se udaljavamo, nema više nekih, te neke sinergije. Pa me zanima koje su preporuke, jer to i dalje treba zlatni balans odrediti u svemu tome. Prosto svi nam govore da se usmerimo na sebe, da zavisimo samo od sebe. Kako ti komentarišeš te trendove i tu? Da. Pa tu ima, ajde, mislim, sad se dotičemo teme možda i smisla života, ajde tako nekako da kažem, gde se nalazi ta punoć. I tu u psihologiji postoje, da kažem, dve glavne teorije. Jedna je da se smisao i punoća nalazi unutra, intrapsihički, znači u našoj glavi, što znači da se smisao nalazi u tome da otkrijemo sebe, da upoznamo sebe, da nekako što više tih svojih soba osvetlimo, otkrijemo i upoznamo. A druga teorija se odnosi na to da se smisao nalazi interpersonalno, između dve osobe. Da se zapravo nalazi u odnosu sa drugim ljudima. Ja više naginjem toj, ali odmah ću reći da međuljudski odnosi zavise od naših unutrašnjih odnosa. Da su naši međuljudski odnosi često samo prikaz onoga što mi radimo unutar nas. Ako sebe nekako unutra kinjimo, težit ćemo ili da mi kinjimo nekoga spolja, ili da neko kinji nas spolja. Znači, nekako će se to unutrašnje stanje preslikati spolja. Tako da ja bih rekao da je i jedno i drugo, s tim što mislim da je to naše upoznavanje, da je uzročno posledično. Jer mi kroz odnos sa ljudima upoznajemo sebe. Što bolje upoznamo sebe, to smo bolji u odnosu sa ljudima. Sada je nekako trend taj hedonizam i da je smisao života da čoveku bude lepo. Što je jako opasno, što je jako destruktivno i što sada dovodi do velikog porasta psihičkih problema. Jer smisao života nije da čovjeku bude lepo, smisao života je da je čovjek živ. Da iskusi život u celoj svojoj punoći, jel tako? A život nije samo lep. I onda, ako se trudimo da iskusimo samo jedan deo života, nešto drugo zanemarimo i to nije puno. Jel da? Tako da... Sve je to važno. Ne možemo mi da imamo, a to se često dešava, sada kada, mislim, češće se dešava u toj situaciji kada se mladi ljudi odluče na brak. Pa onda roditelji nekako ispraćaju svoju decu u brak i onda kažu, ma ako tebi on ili ona ne odgovara, nemoj ti ništa da trpiš, ti imaš gde da se vratiš. Eto, eto, budi ti tamo dok ti je lepo. Ali ako ti više nije lepo, ti nazad. Pa koji odnos to može da podnese? Koji prijateljski, bračni, poslovni, bilo koji odnos može da bude samo lep. I onda se ljudi nekako usmeravaju ka tome da ne trpe ružno, da ne trpe neprijatno, da ne trpe negativno, nego samo pozitivno. I dokle god je pozitivno, dokle god mi nešto pričinjava zadovoljstvo, to je super. Ili ljudi kažu, ja ću ovo da radim dokle god radostan idem na posao. Ali prvi put kada budem ustao ujutru i kad mi se ne bude išlo na posao, ja ću dam otkaz. I misle da su zreli, da su... A to je zapravo najnezrelija stvar koju mogu da kažem. Pa kome se svaki dan ide na posao, koji je u kontaktu sa sobom? Pa koliko puta ustanemo pa nam se ne ide, pa kažu što je život, mora da ide. Ono što kažu, odmori, nemoj da odustaješ. Da, eto. Znači, daj sebi priliku da osjetiš i te delove sebe. Pa nekad možeš i da preskočiš dan na poslu, nekad možeš i da preskočiš neki period, pa šta ima veze? Dotako si se teme braka, odnosa, to je široka tema, šta me zanima u nekom, da kažemo, kraćem odgovoru, ako može biti kratak, kako sačuvati taj odnos, a biti svoj, kako zadržati svoju originalnost u tom odnosu. Znači, kako sačuvati iskru privlačnosti suživota i tu lepotu zajednice, a opet biti svoj. Da. E, tu je opet jedna jako važna i na kraju krajeva zanimljiva dilema da ljudi biraju, i to je, mislim, od malih nogu imamo taj izbor, pa se on prenosi i kasnije kroz život, da u stvari biramo između sopstvene autentičnosti i prihvaćenosti. U smislu, ako hoću da budem prihvaćen, moram da se odreknem onoga što sam. Pa ću da razmišljam šta se sviđa mami, šta se sviđa tati, šta se radi o ovome ili onome, pa ću ja nekako to da ispunjam, nema veze šta ja želim. Ali da bih pripadao,
ja znam šta su očekivanja tog sistema koje želim da pripadam. I uklopit ću. I onda ću se uklopiti, tako, tako je. E, a sa druge strane, postoji autentičnost koja kaže, znaš, to sam ja. Gde sam tu ja? Da, e. I onda kad kažemo, to sam ja, onda razmišljam gde ja takav mogu da pripadam. Što kažem, ja sam psiholog. Ja sam ne mogu da pripadam društvu astrofizičara. Mislim, kickboksa. Mislim, mogu, ali šta ću tamo? To nije prirodno za mene. Što ne znači da sad neko od njih ne može da pripada ovdje ili da bi mu neko zabranio. Ali, valjda nekako kažeš, e, to sam ja, to mi je u krvi. I onda kao takav tražiš svoje jato. A ne prvo da odabereš jato, pa onda kažeš, e, kakav ja treba da budem da bih se tamo uklopio. I tu dolazimo do ključa. A to je da ljudi mešaju pripadanje i uklapanje. To su dve potpuno odvojene stvari. Da bih pripadao, ja moram da budem autentičan. Ja ne mogu da pripadam ako nisam autentičan. A da bih se uklopio, ja onda zanemarujem sopstvenu autentičnost. Tako da su to dva potpuno odvojena pojma. I onda to izlazi na površinu. Je. Sve što smo sakrili, sve što smo potisnuli, sve naše karakteristike, želje, očekivanja, dolaze posle, izlaze kao problemi, verovatno, i kao uzrok sukoba i posle se ruši sva ta strast, sva ta privlačnost koja je dovela i stvorila jednu zajednicu. Jeste. Tako da očuvanje braka podrazumeva baš to autentičnost i toleranciju tuđe autentičnosti. Da ovo moje nije jedino ispravno, nego ovo je moje i to je jedan način kako ja gledam na stvari. Ali ovaj drugi ima neko svoje i on je negde rastu, njega neko odgaja. Sad smo se mi spojili, odabrali smo se, pažljivo birajte, jel tako? Odabrali smo se, ali to sada ne znači da može biti samo jedan, da je to sad survivor. Pa sam ili ja u pravu ili taj neko u pravu, nego to sam ja, to si ti, ja prihvatam to kakva si ti i ti prihvataš to kakav sam ja i živimo za tim. Da postoje dve istine. To je to poštovanje različitosti, uvažavanje razlika i posle završenih studija stomatologije potpuno menjaš svoj pravac, izbor, prelaziš u psihologiju, psihoterapiju i NLP. Zanima me tvoje sada mišljenje, utisak, iskustvo posle toliko godina sa ove distance. Kako gledaš na potpunu promenu zanimanja, karijere, pa i života? Prosto sve se menja sa tom jednom odlukom. Zanima me jer si imao pritisak, neke ambicije. Kako je taj deo priče? Pa to se sad nadovezujemo na ovaj prethodni deo gde sam birao pripadnost preautentičnosti. I onda sam imao sad tu sreću, ludost ili šta god, možda malo i pameti i hrabrosti, da odaberem autentičnost pre pripadnosti. Da sam taj pritisak sa strane, od roditelja, od okoline, od kolega svojih, od profesora, od svega toga, bio sam onako, da kažem, prilično dobar student, pa sada evo ti ćeš u svoju ordinaciju, pa ćeš na staž, pa ćeš onda ovo, pa ćeš specijalizacije, pa čuda i bogove. I to je sve nekako stvaralo veliki pritisak. Ali ja to tada sam rekao, okej, ja želim ovo, ja se u ovome pronalazim. Ako to znači da nikome neću pripadati, onda možda i ne treba da pripadam. Naći ću nekog drugog kome ću pripadati. Tako da to je bilo jako teško. Izvini, jesi osjećao frustraciju u tom izboru stomatologije? Jer si imao pritisak, taj nesklad, taj ružan osjećaj da studiraš nešto što te ne ispunjava? Pa nisam imao. Kako si prepoznao? To je... Ja sam stomatologiju upisao, to je, ajde možda još jedna interesantna stvar, kako ljudi generalno postavljaju ciljeve. Jedan način postavljanja ciljeva je da razmišljamo šta je logičan sljedeći korak. Naprimjer, ja sam završio srednju zubotehničku školu, pa šta je sad logično? Pa logično da upišem stomatologiju. Pa sam završio stomatologiju, pa šta je sad logičan sljedeći korak? Pa da završim staž. Završio sam staž, šta je sad logičan sljedeći korak? Pa možda otvorim svoju ordinaciju ili idem na neku specijalizaciju. Stalno tako razmišljamo šta je logičan sljedeći korak. Ili upoznali smo se šta je sad logičan sljedeći korak, pa da se uzmemo, pa da dobijemo decu, pa da ovo, pa da... I onda tako samo odmotavamo neki logičan sled događaja. A drugi pristup je da se pitamo, a što da je sve moguće? Što bih onda radio? Da ne moram ništa. Znaš, tako da ja sam tu stomatologiju upisao kao logičan sljedeći korak i lepo sam se ja u tome snašao. Nije meni to bilo ništa stresno ili išlo mi je, kažem, relativno dobro. Ali kada sam se zapitao, a šta da mogu da biram bilo šta? Da li bih onda birao stomatologiju? On sam rekao ne. Radije bih radio nešto ovako i to mi je bilo nekako ta inicijalna kapisla koja me okrenula da iz nečeg što mi je prijalo, odem u nešto što mi još više prije. Da ne moram čak ni da budem u nekom lošem raspoloženju ili da me muči. Nego samo da nije jednostavno dovoljno ispunjavajuće za mene kao ličnost. Znači, jako bitno da prepoznamo to.
i da smo stvarno sigurni u to što želimo. Prelaziš na edukaciju iz psihologije, psihoterapije, NLP-a. Zanima me taj period, prosto ulažeš energiju, jako si uspešan posle svih ovih godina, stekao si poverenje, mnogo klijenata i opet me zanima sada taj početak u psihologiji, završio si ozbiljne edukacije po svetu i kako si doživeo na kraju taj NLP, jer ovdje imamo jednu sliku o NLP-u, šta je to što je NLP, kakvi su to alati koji nam mogu pomoći i dokle nam mogu pomoći kao? Pa prvo, to kada sam krenuo, kada sam odlučio, nije postao niko ko bi me mogao zaustaviti. I onda često ono, ljudi kad me prepoznaju, jao, kaže, ti si onaj motivacioni govornik. Ja rekao, nemoj me, molim te, da ja mogu jedno demotivacioni govornik da budem, nikako motivacijan. Ja slabo motivišem ljude. Kaže, aj ti mene malo da motivišeš. Rekao, čoveč, ako tebi treba ja da te motivišem, bolje nemoj. Jer ja kad sam odlučio to, ja sam imao demotivaciju sa svih strana, ali niko nije mogao da me demotiviše od moje motivacije. Čovjek kad hoće promeni osmeh, promeni boju kože, a ne da se natera na ovo ili na ono i samo treba motivacijni govornik da ga usmjeri ka nečemu. Tako da sam ja nekako znao šta hoću, išao sam ka tome i to je bila moja strast i moj poziv. E sad, NLP je bio moj prvi kontakt, ozbiljniji kontakt, da kažem, sa psihologijom i stvarno je fantastična stvar. Jer NLP su suštinski psihološki alati, poput, mislim, stomatoloških alata, jel tako, da ne znam, imamo turbine, pa imamo sisaljku, pa imamo ovo, pa ono, ali kako mi onda to koristimo? Ne uzmeš turbinu, pa kažeš, da vidim, gde ću sad, koga ću, šta ću da brusim, jel tako, ili daj da vidim da usisam nešto ovom sisaljkom, nego u zavisnosti od situacije kažeš, aha, ova situacija sada zahteva ovaj alat. Uzmem taj alat, znam kako se koristi, uradim, završim i vratim ga nazad. Isto je sa psihološkim alatima, odnosno sa ovim NLP alatima. U smislu, ne znam, treba da donesem odluku i onda znam, aha, taj alat se koristi za donošenje odluka, alati izgledaju tako što imaju korak 1, 2, 3, 4, 5, ispratim te korak i onda znam da li levo ili desno. Vratim taj alat natrag u kutiju i to je to. Tako da NLP predstavlja suštinski jednu kutiju ili dobro opremljenu ordinaciju raznim psihološkim alatima. E sad, NLP je super, ne postoji bolje, sad ne znam šta je ovde, da li je Sirona recimo ili ne znam ko je najbolji taj brend. E to je otprilike NLP u tom kontekstu psiholoških alata, ali NLP ima jednu manu, a to je da se NLP ne bavi uzrocima, nego se bavi posledicama. I brzim rešenjima. Brzim rešenjima. Znači, odšrafilo se nešto, ovo je sad najbolji šrafciger koji će to za najkraće vreme da zašrafi. I onda NLP kaže, pa dobro, ako ti se opet odšrafi, ti ga opet zašrafi, šta ti teško. Ali NLP ne razmišlja o tome, a zašto se to odšrafilo? Jer jednostavno toliko su dobri alati da nema potrebe otprilike o tome da se razmišlja. I onda, kada ljudi ne koriste to kako treba, često dođe do recidiva. Sredimo nešto i onda se posle nekog vremena stvari vrate na staro. E onda sam ja tu prepoznao da NLP-u nešto fali. A da to što mu fali ova klasična, praktična, dubinska psihologija, ona koja se izučava na fakultetu, što je od Freuda krenula, mislim, još i ranije, iz filozofije i tako dalje, jer ona se suštinski bavi uzrocima. I ona kaže, čekaj da vidimo, ovo se odšrafilo, zašto se odšrafilo? Ajde da rešimo taj uzrok, rešili smo uzrok, e ajde sad ovim šrafcigerom da ga zašrafimo. E zato se ovo što ja radim zove NLP i praktična psihologija. I mi uvek u početku se više bavimo tim dubinskim stvarima, razumevanjem odakle nešto dolazi, zašto dolazi, kako dolazi. Pa kad to razumemo, e, onda ajmo sad da primenimo NLP alate i onda nema recidiva, ne vraća se više na staro. Znači, opet vraćamo se, moramo da radimo na svojoj psihi, je li tako, Dule? Znači, kao što vežbamo u teretani, kao što želimo da postanemo bolji, edukujemo se, tako, ja mislim da trebamo da se pozabavimo i svojim mislima, svojim dilemama. Se slažeš? Tako je. Mislim da nam je to dužnost. I danas to svako ima pravo i treba da radi na tome. Može da ti se obrati, jel tako, za sve savete, da tvoje veliko iskustvo ljudi koriste, da sebi možda razbiju neke dileme i da dođu do rezultata, ajmo tako da kažemo. Dobro. Zanima me kako vraćamo osmeh kad ga izgubimo. Mi vraćamo osmeh praktično kao nešto NLP, a kako bi ti vratio ljudima osmeh na lice? Bez obzira što nisi motivacioni. Da. Ali ti možeš svojim alatima da popraviš i da vratiš ljudima osmeh.
tu životnu energiju koja nas pokreće, koja nas tera. Osmeh je, mislim, ako govorimo metaforično, da kažem, prirodno stanje ljudi. Nema bebe koja je depresivna. Tako je. Mislim, to je nešto sa čim se rađa. Okej, beba se rodi plačući, ali beba je veselo biće. Mislim, beba je, po tome možemo da vidimo nekako šta je ljudska priroda. Naravno da postoji i ovaj drugi deo naše prirode o kojem sam već pričao, ali ono što je negde ključ za vraćanje osmeha na lice, to je da se ljudima skine pritisak da moraju nekako da se osjećaju ili da bi trebalo nekako da se osjećaju ili ponašaju. I to je i u terapijskom procesu i u svemu ovome što radimo prvi korak. Da ne postoji tabu, da ne postoji nešto o čemu može da se priča, da je sve okej, da ni zbog čega čovjek neće biti osuđen ili odbačen ili šta god. Znači da o svemu, apsolutno svemu možemo da pričamo i da je tome mesto, sada da li na tom individualnom razgovoru ili grupnom ili edukaciji ili gde god, ali da je to jedno sigurno okruženje gde može da se priča o bilo čemu. Pre svega da se rasteretimo. Da se rastereti. E to je i najlakši i najbrži i najispravniji način. I početak rešavanja. I početak svega. To je suština. Reci mi, da li postoji neki pacijent koga posebno pamtiš iz nekog razloga? Možda nam prepričaš to iskustvo sa ljudima, to je veliko iskustvo, to je živa stvar, prosto nešto što je interesantno. A joj, bilo je baš interesantnih likova. Tu stvarno, kaže, kad radiš sa ljudima, stvarno... I kako rešavaš te situacije koje su stvarno neobične? Kako se, ili se iznenadiš? Kako, Pa iznenadim se. Nekada sam morao bukvalno da izbacujem ljude iz ordinacije. Znači da... Čak i to. Sećam se jednog momka, došao je onako na razgovor da upiše edukaciju. I seo je preko puta mene i sad, ajde, ja sam već preko 10.000 sati individualnih razgovora imam i onda već po pogledu mogu da uhvatim pre nego što krene da priča. Sad već sam uhvatio da je nešto čudno sa njim i seo je preko puta mene i onako me gleda nekako opčinjeno, ali vrlo čudno i jezivo. I sad ja pričam nešto sa njim, pokušavam da izvučem nešto iz njega, zašto je tu, šta će mu ta edukacija, ovo i ono. I on me gleda samo onako klima i ja kažem, ili ti uopšte razumeš bilo šta od ovoga što ti ja pričam? I on kaže, da, ali ja tebi moram nešto da kažem. I on rekao, gotov sam sad, mislim, šta će sad da se desi? I on kaže, ovako gleda me i kaže, ja tebe vidim kao jedan veliki batak. Ja kažem, molim? On kaže, kao jedan veliki, ogromni batak. Ja kažem, dobro, aj sad već imam ono iskustvo, pa... Znam da se ljudi izražavaju metaforama, rekao bi mi objasnio sada to. Kaže, vidi ovako, ja imam savršenu priču poslovno. I sad zamisli to, ja uđem u edukaciju, tu bude još 15 ljudi i mi njima prodamo tu priču. Oni tebi veruju, ti im to prodaš, nas dvojica budemo gore, oni rade, mi imamo keš. Ja kažem, razumem, ali ovaj razgovor je sada završen. I on kao, ne, stani ovo, i ono, rekao, izađi napolje. Bukvalno sam morao da ga isteram napolje. Znači, eto, svakakih stvari bude. Kod nas toga nema, znači, ne sme novac da bude prioritet i ne sme novac da bude destinacija. On je prirodna posledica nekog rada, savjesnog, odgovornog i nešto što prirodno dođe. Ali ako je novac cilj sam po sebi, onda je to problem. Kao i zadovoljstvo. Zadovoljstvo je posledica autentičnog života, a ne cilj sam po sebi. Znači, cilj je da ja živim život koji je autentičan. A kao posledicu ću dobiti zadovoljstvo. Ali ako postavim zadovoljstvo kao cilj, ja ću gledam autoput do zadovoljstva. Pa ću kroz neka brza zadovoljstva, kroz neke instant stvari da krenem ka tome što može da vodi i porocima i bolestima zavisnosti i svega ostaloga. E, to je problem. To je hedonizam. Hedonizam je kada je zadovoljstvo cilj, a ne kada je posledica cilja. Nego što ljudi opet ne znaju pa kažu, ja sam hedonista, ja sam baš super. Dule, hvala ti puno, imamo puno tema. Nadam se da ćemo nastaviti razgovor. Mi ćemo spremiti ovako možda neka nova pitanja za tebe. A ti si jako inspirativan, želim ti svu sreću i da imaš što više individualnih sati, da pomažeš ljudima u svojoj misiji. Hvala ti i baš mi je bilo lepo ovdje kod vas. Hvala puno.